Ćao svima i dobrodošli vi meni nazad. Evo još jednog videa koji sam obećala, vezano je za smeštaj, malo detaljnije da vam objasnim kako to može da izgleda ukoliko vam kompanija obezbeđuje smeštaj, tako da ukoliko ste jedni od tih ljudi kojima kompanija daje smeštaj, nastavite da gledate video. Ukoliko ste gledali moje prethodne videa, znate da sam ja promenila 4 kompanije do sada, tako da znam kako smeštaji uglavnom mogu izgledati, tako da ću vam ja sad zaista podeliti iz svog ugla gde sam ja sve živela i kako to izgledalo i šta znam od strane drugih ljudi. Prvi put kad sam došla ovde, živjela nas 4 u jednom stanu koji je bio dvoiposoban, znači bilo je po 2 devojke u jednoj sobi, tako da sveukupno je nas 4 na jedan velik stan. Pravo da vam kažem, mnogo puta ja te devojke nisam ni viđala. Mislim, vi svi radite te neke različite smene, pogotovo ukoliko samo 2 devojke dele sobu, to je mnogo lakše, jer ukoliko imate različite smene, vi u suštini tu drugu devojku nećete ni viđati. Smeštaj kao smeštaj je bio na solidnoj lokaciji, u smislu da sam imala javni prevoz i da mi je trebalo relativno kratko vremena da dođem do nekog dela grada, pošto je nekako smeštaj bio na sredini, da tako kažem. Što se tiče izgleda i kvaliteta smeštaja, to je izgledalo pristojno. Ne mogu reći da je bilo loše, jer nije. Ne mogu reći da je bilo ono strava i wow, jer nije. Eto, prosto bih rekla da je nekako bilo sasvim skromno i okej. Mislim, naravno imate ormar i imate, mislim, krevet, to ne moram ni da spominjem, ali prosto vi imate kupatilo i WC, tako da faktički imate 2 strane da koristite, imate poprilično veliku kuhinju, kažem, smeštaj je ono okej, jedino što je to kao taj nameštaj nije bio baš najnoviji, ali iskreno meni zaista nije smetalo. Drugi smeštaj u koji sam otišla je bio najbolji smeštaj u kojem inače sad živim jer moj suprug tamo radi. Ovde je sve apsolutno novo. Ja se sećam da mi kad smo otvorili Rernu, doslovno u Rerni je bio račun ono kao garancija, tako da Rerna nikad nije bila korišćena. Tako da recimo da sam tu imala malo sreće što sam došla da živim u taj smeštaj, jer zaista to je nešto van proseka što vam generalno kompanije nude. Nije baš toliko uobičajeno da dobijete ovako strava smeštaj, ali čisto eto da znate da je to moguće. Ja trenutno u svojoj zgradi od strane kompanije imam saunu, parno kupatilo, bazen, 3 bazena, to jest i imam teretanu. Internet isto ne plaćam, to mi kompanija plaća, to jest moj suprugu, ali svejedno mi živimo ovde zajedno. Tako da zaista, što bi se reklo, s ovim smeštajem upadne vam kašika u med, jer je zaista sve novo i sve super. Imate kućne pomoćnice koje vam dođu jednom nedeljno da vam počiste stan, ali kažem, zaista ovo nije standard i ovo nije nešto baš toliko uobičajeno u Dubaju, ali eto čisto da znate da i tako nešto postoji. Treći smeštaj koji sam promenila bio je u potpunosti u sredini ničega, doslovno ničega, nije bilo javnog prevoza uopšte. Tako da šta uglavnom ljudi rade koji imaju tako udaljene smeštaje, vi uzmete svoj prevoz od kompanije kojim idete do svog hotela ili do svog posla i vi dođete do tamo do grada i onda dalje idete gde god vam duša želi. Ali u suštini, da, bukvalno je bilo u sredini ničega i ništa tamo nije bilo. Naravno imate i prodavnice i to, ali što se tiče toga da ja sad mi nešto bude blizu i da ja mogu da idem negde mimo taksija ili autobusa, ne. Tako da, tako. U tu kompaniju kada sam otišla, ja sam tad već bila supervizor i živela sam u stanu sa još jednom devojkom, znači nas 2 smo delile, ja mislim da je to dvosoban stan, ako se ne varam, ali uglavnom ja sam imala svoju sobu, ona imala svoju sobu, kupatilo, dnevna soba i kuhinja. Tako je, na primjer, izgledao smeštaj. Konobari u tom smeštaju, u toj kompaniji gde sam radila, su imali malo onako izazovnu situaciju na koju iskreno vam kažem, mislim da ja ne bih pristala. Tamo je bilo pravilo da je vas 6 u stanu,
troje u jednoj sobi gde vi imate svoje kupatilo, troje u drugoj sobi gde oni imaju svoje kupatilo, veliko dnevnu sobu i kuhinja naravno, ali prosto živjeti sa 6 ljudi, mislim da je to previše. 4, mislim da je to sasvim to okej i da vi ne osjećate previše prisutnost svih tih ukućana. 6 ljudi i deljenje sobe sa 3 čoveka mislim da nije jednostavno iz prostog razloga što vi morate da se prilagođavate sa još 2 osobe. Ja znam jedna konobarica koja je radila sa mnom, imala devojku koja je radila u 24-časovne smene, tako da se ona nekad budila i u 4 sata ujutru. Ona devojka ne može da čuje sat, tako da ona sve njih okolo probudi, jer oni u stvari nju su ti koji budi i kažu ja znaš šta zvoniti sad. Tako da je zaista jako teško kada imate već 3 osobe, ali znajte da i to može da se očekuje. Ono što bih vam savjetovala, kada vam stigne ugovor i ukoliko vam kompanija daje smeštaj, vi lepo njih pitate kakva su pravila smeštaja, u smislu sa koliko ljudi ja živim u stanu i koliko ljudi je sa mnom u sobi. Vi imate apsolutno pravo to da pitate i niko vas neće odbaciti zbog toga ili šta ja znam, ali čisto mislim da trebate da dođete ovde pripremljeni, a ne da znate da ćete da delite smeštaj jer jednom vas bude 6 u stanu. Kažem vam, mislim da je to dosta, ali opet mislim šta je tu je. Ono što, na primjer, znam trenutno u mojoj kompaniji, što tiče smeštaja, ne živim tamo, ali znam kako je, oni imaju sistem kao studentski dom. Znači, vi imate svoju sobu i kupatilo vam je na čitavom spratu koje delite sa svima, ili može da se desi da imate svoju sobu sa još jednom osobom, imate kupatilo između i s druge strane još jedna soba sa dvoje ljudi koji dele to kupatilo zajedno s vama. Moj Nikola je imao takav smeštaj na početku, znači imao je samo sobu, bez kuhinje, bez ičega, samo bukvalno krevet i ormar i to ti što ti je, njih 2 bilo u sobi, između kupatilo i još jedna soba, tako da su, da kažem, njih 4 delili to jedno kupatilo. Zavisno od kompanije do kompanije, zavisi kakve benefite će vam oni dati u zavisnosti od vaše pozicije. Jer, na primjer, moj Nikola kad je postao supervizor, on je već počeo da živi sam, znači kompanija ti daje stan da živiš sam, dok, na primjer, u drugim kompanijama ti ćeš i dalje da deliš taj smeštaj kao što sam, na primjer, ja delila. Čisto eto da to znate, ali ukoliko ste konobari, uglavnom ćete deliti sobu sigurno, ne verujem da ćete dobiti svoju, da kažem, individualnu sobu. Naprimjer, ovde u ovom smeštaju konobari dele garsonjeru, znači 2 ljudi dele garsonjeru gde vi imate klasično kuhinja, krevet i sve ostalo, mislim, klasična garsonjera. Tako da ima zaista različitih slučajeva. Oni ljudi koji rade u stand-alone restoranima, mislim, ista je poenta, nebitno da li vi radite u hotelu ili radite u stand-alone-u, objasnit ću vam razliku između ta 2 u nekom od narednih videa, ali oni isto tako žive. Znači, ja znam sad momka koji radi u stand-alone restoranu i oni žive u velikom stanu i njih 3 deli stan, ali on meni kaže ja njih ne viđam. Znači, ja doslovno njih uopšte nikad ne vidim u kući, sve kad dođem kući ja spavam. Tako da, čisto da znate da budete pripremljeni, da se može desiti da delite stan sa velikim brojem ljudi. Ono što je veći izazov u čitavoj priči jesu ljudi s kojima živite, da li ćete vi s njima da se uklopite ili nećete. Ja sam imala zaista sreću sa većinu svojih cimerki, pogotovo sa poslednjom gde sam suzu je stizala kad sam odlazila iz svog stana, kad sam se selila da počnem da živim sa Nikolom, jer ja sam nju toliko zavolela, mi smo se generalno jako puno slagale, tako da verujem da osoba s kojom živite u stvari vam pravi taj doživljaj da li vi želite da živite tamo ili ne želite. Ja sam zaista, iako je to bio smeštaj od kompanije, iako sam živjela s cimerkom, imala sam osjećaj kad dođem u svoj smeštaj sam došla kući. Prosto mi je stvaralo taj neki osjećaj, tako da to je jedino o čemu bi, da kažem, ja se možda brinula kakve će vama cimerke ili cimeri da budu. To smeštaj ko smeštaj, mislim, vi dođete, prespavate, vi trebate da posmatrate da je to samo privremeno. Vi nećete živjeti doveka u deljenom smeštaju i nećete čitav život imati cimere ili cimerke, tako da moj bi vam savjet bio posmatrati to samo kao nešto trenutno, kao jednu stepenicu da vi dođete ovde, a za godinu dana, ako ne čak i manje, verujem da možete da to promenite u svoju korist, da, na primjer, iznajmljujete svoj stan ili da iznajmljujete svoju sobu ili šta ti ja znam, mislim, sad zavisi iz delatnosti
kojom se bavite i koliko novca ćete zarađivati, ali kažem, nemojte očajavati zato što ćete pobogu doći u deljenji, u smeštaj gde ćete da delite, jer pravo vam kažem, meni to nije predstavljalo sad bog zna kakvu prepreku, pogotovo što sam ja rekla da smo ja i Nikola živjeli zajedno dok nismo došli ovde, ja sam došla ovde, ja sam imala cimerku, on je imao cimera, mislim, potpuno se neko zbrda s dola, ali kažem, to je prošlo i ne mogu reći da se sad tog perioda sećam kao nečeg ružnog i kao nešto, jo bože, strašno, sad sam delila. Kažem, imala sam tu sreću da sam imala dobre cimerke i da sam se jako fino slagala s njima, s druge strane, znam za slučajeve gde ljudi nisu mogli da podnesu jedne druge i da su, se non stop svađali, tako da, eto, to, mislim, na to ne možete puno da utičete. Vi, ukoliko ste u strane od kompanije vam daje smeštaj, vi imate pravo da tražite premeštaj u neku drugu sobu uz objašnjenje zašto vam se nešto ne sviđa, tako da za sve postoji rešenje. Tako da, eto, čisto da znate šta možete da očekujete ukoliko dolazite. Može se desiti da vam kompanija ne obezbeđuje smeštaje, ali pravo da vam kažem, u ugostiteljstvu mislim da ukoliko ste deo hotela, kompanija vam uvek daje smeštaj, ukoliko ste deo stand-alona, to je pola-pola. Neki će vam dati taj live out, a drugi će vam dati i smeštaj, tako da to zaista sve zavisi. Znajte da većina zgrada ovde u Dubaju imaju svoju sopstvenu teretanu, tako da, eto, nećete morati da trošite novac na to. To nije bog zna kakva nija teretana, ali pravo vam kažem, dovoljno je. Zaista, apsolutno je dovoljna, tako da, eto, čisto da znate da i to možete da očekujete. I eto, gledajte to kao jedan početni korak koji će da prođe, jer zaista deliti smeštaj s nekim nije bog zna kako strašno. Ono što je zaista malo otežavajuća okolnost jeste kad nam je smeštaj u sredini ničega. Mom Nikoli je smeštaj bio apsolutno u sredini ničega. On kad je došao, tamo je bila pustinja, ne šalim se, zaista je bila pustinja, znači on je hodao po pesku da bi došao do kafeterije, znači nisu imali ni asfaltiranu ulicu, niti bilo šta, nisu imali ni radnju, niti bilo šta, tako da ukoliko si ti gladan 10 sati uveče, ako nemaš ništa, gladuješ, mislim, to je tako bukvalno izgledalo, tako da svašta može da vam se desi. Ja sećam jer mi smo ipak dolazili kao bračni par koji će živjeti odvojeno, ja sam pitala svoju kompaniju da li možete mi kažete tačnu lokaciju mog smeštaja, Nikola to isto pitao u svojoj kompaniji i onda smo mi tačno znali koliko smo mi udaljeni i da li postoji mogućnost da mi dođemo do grada, tako da, eto, to bi vam isto moj savjet, vi pitajte kompaniju da li možete mi kažete tačnu adresu smeštaja, jer bih želeo da vidim, ne znam, da istražim malo okolinu. I vi onda možete da ukucate od svog smeštaja do, ne znam, Dubai Malla, na primer, da znate da li imate autobus, metro ili nemate, čisto da stvorite neku predstavu u tome gde idete. Tako da, eto, to bi bilo to što se smeštaja tiče, tako da do sledećeg viđenja. Ćao!